Mi smo se nadovezali na priču novinara Nemanje Rujevića u Vremenu, još pre, ja mislim, dve nedelje u emisiji Mi danas, i tada se pokrenula ta priča i na našoj televiziji i nastavljamo zato što od juče ima novih dešavanja. A šta se u stvari desilo? Dve devojčice su prijavile nastavnika za polno uznemiravanje u nemačkoj školi u Beogradu. Prvo osnovno javno tužilaštvo je juče naložilo prosvetnoj inspekciji da taj slučaj ispita. Škola na pitanja novinara juče nije odgovarala, međutim od jutros odgovorili su i nama, našoj televiziji, izvinjavaju se što nisu u mogućnosti da pošalju sagovornika na ovu temu, ali isto tako su nam napisali u tom ljubaznom mailu da će poslati saopštenje za medije. Ja ću vam saopštenje koje je Tanjug inače objavio u celosti pročitati sada u programu da biste znali i šta ta druga strana kaže. Dakle, Nemačka škola u Beogradu pozdravila je uključivanje prvog javnog tužilaštva u utvrđivanje činjenica o mogućem polnom uznemiravanju koje je prema navodima iz medija podnelo dvoje roditelja preko svog punomoćnika. Škola ističe da se ovim slučajem aktivno bavi od saznanja pritužbe na jednog od profesora koje su se ticale nedoličnih pogleda usmerenih ka jednom broju učenica. Škola najozbiljnije shvata iznete optužbe i iskazuje nultu toleranciju prema bilo kakvim oblicima nedopustivog ponašanja prema njenim učenicima. To se navodi u saopštenju. Dodaje se još da u dosadašnjem bavljanju ovim događajem je preduzet niz mera koje su poznate inače učenicima i roditeljima sa kojima, kako kažu, aktivno sarađuju. Škola navodi da je formirala poseban tim koji čine predstavnici škole i predstavnici roditelja, a cilj formiranja tima je utvrđivanje činjenica u vezi sa ovim slučajem i taj ceo proces je u toku. Takođe ističemo i da se nastavnik, na čije su se ponašanje žalile učenice, do kraja školske godine neće vraćati u nastavu i da krajem školske godine prestaje njegovo angažovanje. To se navodi u saopštenju. Imajući u vidu da je u ovom slučaju reč o maloletnim licima, škola navodi da do sada nije želela da se oglašava u medijima, trudeći se da zaštiti involvirane učenice od mogućih neprijatnosti vezanih za interesovanje javnosti. I takođe, Nemačka škola u Beogradu apeluje na sve medije da u svojim izveštavanjima vode računa o interesu maloletnih osoba koje su njihovi učenici, odnosno njihove učenice. Ovoga jutra u gostima u studiju je Sanja Ćopić iz Viktimološkog društva Srbije. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste uopšte želili da razgovarate na ovu temu. I uključit će nam se Nemanja Rujević, novinar koji je obelodanio slučaj zlostavljanja u nemačkoj školi. Nemanja, dobro jutro. Javljaš nam se iz Bona, zato i imamo video vezu, a nemamo ovako direktan kontakt u studiju. Dakle, evo, sve si imao priliku da čuješ. Ima li nekih novih informacija ovoga jutra koje ti želiš nama da saopštiš? Pa ima nekoliko nejasnoća u tom saopštenju nemačke škole. Oni najpre kažu da se iz medija saznaje da su u pitanju dve devojčice koje su podnele prijavu. To nije tačno, to se saznaje iz saopštenja tužilaštva. Tužilaštvo je pokrenulo postupak na osnovu mojih tekstova u Vremenu, ali dodatno uz to dolazi ta krivična prijava. Ja bih samo da naglasim, jeste dvoje roditelja preko advokatice, dakle preko punomoćnika, a u ime svoje dece podnelo tu krivičnu prijavu. Međutim, mnogo je više dece koja su se isprva žalila i direktoru i nastavnicima, dugo se ništa nije dešavalo, tako da ne radi se samo o dve potencijalne žrtve, nego o mnogo više njih. Takođe, nemačka škola je tog profesora udaljila, praktično udaljila, on je kao bio na bolovanju zbog korone, pa su mu rekli nemoj se više vraćati na posao, a onda mu je ugovor praktično skraćen do kraja ove školske godine, ali to se sve desilo tek kada je tekst objavljen. Dakle, jasno, to se nije desilo. Pa naravno, da se nije desio tvoj tekst u Vremenu, ničega ne bi bilo. I sad želim da ispričam, ovu priču. Dakle, ima dve nedelje, ja mislim, tom tekstu, nepune dve nedelje. Inače, tekst je pod naslovom Lepljiv pogled profesora D.
Šta se dešavalo? Dakle, interesuje me, prvo, ne želim uopšte da, ako ne želiš, naravno, da pričaš o tome kako si došao do ove priče, šta je to što si, koliko ti je vremena trebalo da to što čuješ pretočiš u tekst, koliko si dugo radio na ovom tekstu i koliko je deca u pitanju? Pa ja to sve pišem i u tekstu, naravno, ne mogu da vam otkrivam koji su izvori, ali ljudi su se javili meni kao i kod mnogih drugih priča. Ne znam, Jovana, možda 10 dana ili 2 nedelje bilo potrebno da se to sve istraži i da onda bude zrelo za štampu. Radi se o najmanje 4 devojčice u tom 11. razredu koje su se i pobunile, ali sam čuo i za mnogo drugih devojčica, čak i iz mlađih razreda. One su u stvari se žalile još u novembru razrednom starešini da ih taj profesor stalno neprilično gleda, da zuri u njihove grudi i zadnjice, da to primeće celo odeljenje, da je naravno neprijetno, bolno, da izaziva i neku vrstu podbadanja od strane školskih drugarica i drugova, da daje seksističke opaske, da im se previše približava, unosi u lice kada razgovara sa njima. I onda se na to nadovezala i jedna nastavnica koja je jedno vreme ćutala o onome što se njoj desilo, a desilo je se jedna vrsta perverznog nabacivanja, čak i šljepkanja po zadnjici od strane tog istog tipa, i ona je praktično na taj način podržala decu. Ono što je najgore, po mom sudu, je to što kada su se deca u novembru žalila razrednom starešini, nije se desilo tako reći ništa, osim što je on obavestio kolege. Eto, deca se žale da ih jedan i neki kolega gleda neprilično i tako dalje, na što se javio baš taj profesor i odgovorio na što to liči, to je u obrazilja, neka kažu ko je, ko to prijavljuje i tako dalje. Kao ona nije uopšte... Da, on ne zna. On ne zna i onda u februaru su se tek deca žalila i drugim nastavnicima i direktoru, pa je došlo do tog roditeljskog sastanka, a moji izvori, dakle ne ja, ja nisam tamo, oni opisuju to kao zataškavanje, jer misle da se tu ništa posebno nije desilo sve dok tekst nije izašao. Da, i kada se kaže, dakle, bilo je nedoličnih pogleda. Da. Ja želim da budemo vrlo precizni kada je reč o ulaženju, tom ulaženju u intimni prostor osobe. Po tim intimnim prostorom smatram da je apsolutno nedopustivo da vam se neko unosi u lice maltene nos na nos, pa makar to bio i profesor. I to se dešavalo. Dakle, nisu to samo nedolični pogledi, dakle, ako pročitamo tvoj tekst. Jeste, samo se meni čini da mnogi ne razumeju, ni javnost ne razume, mnogi roditelji vidim da ne razumeju da je to zurenje, seksualizacija maloletnica. Po sebi krivično delo, jer to krivično delo polnog uznemiravanja postoji u srpskom zakonu tek 5-6 godina, ja mislim. Ono obuhvata ne samo fizičko ili verbalno uznemiravanje, nego i neverbalno, što deluje da se desilo u ovom slučaju, ali potrebno je, kako da kažem, potrebno je da se to shvati i da se shvati da nije to, eto, samo on gleda, već on na jednom mestu gdje bi deca trebalo da budu zaštićena od takvih stvari ih seksualizuje i onda čini da se one osjećaju ružno, poniženo. Naravno, ne mogu da znam kako se koja od njih lično nosi sa tim, možda je nekima jako teško, možda drugima nije, ali to u ostalom nije ni bitno, to ne sme da se dešava. Apsolutno, da. Direktor škole Ralf Neve, kako si ti napisao u tekstu, sve što se desilo, pisao je kao nemilu situaciju. Šta je tu bilo nemilo? Mislim, kako su roditelji razumeli? Pa on je u prvi mah to, kako da kažem, malo šifrovano govorio. Verovatno vodi čovek računa da u tim mailovima, kada ostaju pisani tragovi, ne osudi nekog pre presude, već on govori o pritužbama, o nemiloj situaciji i tako dalje. Meni je iskreno najveći šok to što se zapravo veoma mali broj roditelja buni protiv toga. Ja sam u kontaktu sa mnogima od njih, ali jedna većina ćuti i, kako mi deluje, pokušava sad i svoje ćerke da na neki način ućutka ili primiri, jer one su zastrašene i pitanje je da li će biti spremne da ponove te optužbe, koje su naravno i ostali su pisani tragovi u vidu zapisnika sa roditeljskog sastanka, iz chat protokola nastavnika, ja sve to naravno imam. Da, pa, ali mi nije, znaš šta mi nije jasno, dakle,
Mogli smo pročitamo da među roditeljima u nemačkoj školi vlada strah. Sad, mislim, jel postoji nešto što mi ne znamo, a možda ti znaš, zbog čega strah ako vam je neko uznemiravao, polno uznemiravao dete? Uopšte nije tema ni da li je privatna škola, ni da li je plaćena, jer neko vidim komentare, pa kao zamislite, oni su platili tu školu, pa tamo se to dešava. Dakle, ne sme da se dešava ni u jednoj školi, apsolutno bez razlike da li je privatna ili državna, ali mi nije jasno zašto vlada strah roditelja. Čega se roditelji plaše? To ja ne znam da objasnim, osim što mi deluje da je na delu ono ljudska potreba da sve nekako se zataška, da prođe, da nije to tako strašno, da se ide dalje. Ali ovo što si pomenula, ta škola je naravno papreno skupa. Tu su školarina, zavisi od razreda, oni imaju od vrtića, predškolskog, osnovne škole do gimnazije, od 5 do 7-8 hiljada evra. E sad, to možda jeste bitan moment, jer to čini tu školu elitnom, a grupu dece, roditelja koji tu idu nekom vrstom male elite, njih nema mnogo, njih ima ukupno oko 200 učenika. I ne znam da li se i u tom smislu osjećaju napadnutim, a škola takođe ugroženom, što je naravno potpuno blesavo, jer neće ta škola prestati da bude dobra škola. Ja sam o njoj inače čuo uglavnom dobre stvari. Ona može da uruši svoj ugled jedino ako ovako smotano, sporo ili nevoljno reaguje na ovakve stvari. Tako je. Pa da, apsolutno. Dakle, ovde je reč o jednom profesoru koji uznemirava učenice i ne treba da se objašnjava da se desio nemili događaj, nego da se kaže šta se desilo i da u krajnjoj liniji ni mediji ne sude tome, nego da se uključi kao što se i uključilo tužilaštvo i da dobijemo... Jeste s tim da... S tim da, evo, u tom saopštenju škola pozdravlja, kako si rekla, što se uključilo u tužilaštvo, a nisu ga obavestili. Tako je. Dakle, nisu oni to uradili, a mogli su sve vreme. Ja koliko znam, kada svedočimo ili znamo za neko potencijalno krivično delo, dužni smo da zovemo zna se koga. Apsolutno, da. I inače, šta je sada, šta je tvoj plan? Dakle, ovaj slučaj si pokrenuo, pretpostavljam da ćeš pratiti šta se dešava. I, je li ima još nešto što prosto ne očekujem da kažeš ako znaš, ali da li je ovo otvaranje neke Pandorine kutije ili je ovde reč o jednom izolovanom slučaju koji prosto treba da se odstrani i da ta, kako si malo pre rekao, škola koja je bila na dobrom glasu i nastavi da funkcioniše tako? Meni se čini, ja ne mogu da garantujem, ali da ovo jeste izolovan slučaj u toj školi, jer verovatno bih čuo do sada da postoje recimo još neki tako problematični nastavnici. Ono što mi je vrlo zanimljivo, tužilaštvo kad je formiralo predmet, prvo je naložilo prosvetnoj inspekciji da vidi šta se tamo dešava. Ne znam koliko je to u nadležnosti prosvetne inspekcije i zašto još nije uključena policija i da li će biti kasnije. Ono što se desilo je da je profesor D., njemu je skraćen ugovor do kraja školske godine, bio je na bolovanju navodno zbog korone, onda mu rečeno, ali nemoj se više vraćati u školu, da li će taj čovek da se vrati u svoju rodnu Bavarsku ili u Nemačku i da li će biti dostupan eventualno organima gonjenja, to me vrlo zanima. Dobro, on je inače nemački državljanin, je li tako? Jeste. Dobro, mnogo ti hvala na ovom uključenju, hvala što si nam ispričao priču koju ti znaš i mogli smo i da pročitamo u Vremenu šta je to što si napisao kada si pokrenuo uopšte ovu temu i nadam se da će ova tema da ima ovaj svoj epilog. Hvala vama. Hvala vama na već eto drugom uključenju u ovoj temi, jer to kao što vide smo se ne podrazumeva. Većina medija se pravila mrtva kada je taj tekst izašao u Vremenu. Evo sad kad je tužilaštvo formiralo predmet, sad kao pišu o tom. Da, pa zato sam i rekla na početku da mi kad smo videli emisija Mi danas, kad smo videli taj slučaj, pokrenuli su odmah tu temu i znam da je i Manja tada obećala da ćemo se time baviti i na nivou televizije. Mnogo ti hvala na ovom uključenju. Hvala. Sanja Ćopić iz Viktimološkog društva Srbije. Evo, sve ste odslušali. Namerno nisam želela da vas uključim u ovaj razgovor da biste mogli s pažnjom da čujete i tu stranu novinara koji je 2 nedelje radio na ovom slučaju.
Šta kažete? Pa jako mi je teško da u stvari komentarišem sam slučaj. Ja sam saznala zapravo iz medija i konkretno i u emisiji koja je bila prošle nedelje u kojoj je gostovala inače i moja koleginica iz Viktimološkog društva Srbije. Ali očigledno da ovo pokazuje i mnogi drugi slučajevi koji jesu onako, jel, sporadično, da kažem, otvarani, da problem seksualnog nasilja, seksualnog uznemiravanja u najširem smislu reči obrazovnom negde sistemu postoje. I ono što bih ja mogla samo vezano za ovo o čemu je ovaj vaš kolega govorio da kaže i na pitanje zašto se možda ćuti strah, to je nešto što definitivno postoji. Seksualno nasilje jeste oblik, da kažem, kriminaliteta koga karakteriše visoka tamna brojka i velika nespremnost, pre svega žrtava da o tome progovore, pogotovo ne onda kada im se dešava i zato je jako teško kada se desi da neko prijavi i žrtve i onda se kaže, a zašto si ćutala do sada toliko? Jer je tu veliki problem i straha od osvete, sramote, stigmatizacije od strane i neposredne okoline, jer i ovde se iz ovog priloga moglo čuti da su čak i te devojčice koje jesu o tome govorile negde bile na neki način etiketirane ili drugačije gledane od strane drugarica. Ali kažu da su postiđene bile zato što su ih zadirkivali drugovi i drugarice u razredu, a strah se pominje u konkretnom tekstu da postoji kod roditelja. To je bilo moje pitanje. Da, sada šta je, zašto strah kod njih, to je sada pitanje, mislim, zaista ne znam. Zato sam i pitala Nemanju, da. Da, to je nešto što verovatno će se možda će kroz neko dalje izveštavanje se do toga doći, ali ono što postoji na strani žrtava, da kod njih postoji strah, da postoji sramota, da postoji ta bojazan, da će biti obeležene, etiketirane, stigmatizovane, je nešto što, i da im se neće verovati. To je nešto što zaista kod žrtava generalno gledano seksualnog nasilja je jako prisutno i zato se retko i prijavljuje. Mislim, kad kažem prijavljuje, ne mislim samo prijavljivanje policiji i državnim organima, nego da se uopšte o tome govori. I meni je to neverovatno, slušala sam i Milenu Radulović skoro, a i znam da kad je bila ovde kod mene u studiju je pričala o tome da onog momenta kada izađete javno da kažete da ste žrtva seksualnog nasilja, to je nasilje, da kreću da vas, između ostalog, jedan deo populacije da vas omalovažavaju, da vas čak i vređaju i da vas napadaju. Šta je to? Objasnite mi psihološki o čemu je reč tu. Dakle, zašto vi ženu koja kaže da je žrtva želite da još više degradirate? Mislim da je tu veliki problem, odnosno da treba da se menja svest kod ljudi, da se razbijaju stereotipi i predrasude koji su u velikoj meri prisutni generalno kod svih nas, uključujući i, da kažem, stručnjake, ali i opštu populaciju. I nešto što postoji, pogotovo opet kad govorimo o toj seksualnoj viktimizaciji, je problem okrivljavanja žrtve i da se uglavnom kod tih vrsta delikata nekako ide ka tome da se žrtva okrivi, odnosno da se nalaze razlozi u njenom ponašanju, izgledu, oblačenju, koji dovode do toga da ona postane žrtvom. I veliki problem u tome je što takvo okrivljavanje od strane sredine neretko dovodi do toga da sama žrtva počinje onda da gleda sebe kao da je ona loša, da se ona u stvari samo okrivljuje, što je opet ovaj dodatni problem koji otežava da ona potraži i pomoć. Zato kažem da je jako važna, u stvari, jako je važna podrška i ovde i u ovom slučaju i svim drugim slučajevima je jako bitno da žrtve zaista dobiju podršku od strane pre svega svoje neke uže okoline, a onda i onoga sredine u kojoj se nalazi. Objasnite mi šta znači polno uznemiravanje. Polno uznemiravanje upravo jesu ove situacije o kojima se i u ovom prilogu govorilo i koje praktično znače i neko i verbalno, neverbalno uznemiravanje, znači da ne mora nužno da dolazi do fizičkog kontakta, ali sve ono što kod same žrtve stvara taj osjećaj neprijatnosti, povređenosti, poniženosti, degradiranosti i tome slično. Dobro, to je širok pojam. To je jako širok pojam. Postoji definicija, dakle, ako stoji ispred vas muškarac i gleda vas u noge, a vi ste u pantalonama i vama je neprijatno,
Je li to polno uznemiravanje? To bi trebalo, kad se posmatra iz ugla žrtve, to bi bilo polno uznemiravanje. Ako kod nje dovodi do osjećaja upravo te degradiranosti i poniženosti, s tim što je veliki, naravno, mislim, da li će se neko odlučiti da to odmah prijavi, da li će se samo nakon jednog takvog događaja pokrenuti postupak i kako će se dokazivati, sada je to drugo pitanje, možda već ona negde za pravosuđe. Više pričamo šta je domen nepristojnog i neprijatnog i nepotrebnog ponašanja u odnosu na neku drugu osobu. Znači, sve ono što podrazume verbalno, nazivanje, na primjer, nazivanje lutko, maco, cicu ili tako, tome slično, neko kome možda to deluje onako banalno, ali što neko može da doživi kao negde, jel, povređivanje sebe, ono što ste malo pre rekli, ulaženje u taj neki intimni lični prostor. Neverbalno, svako to neko neprijatno zurenje, gledanje, onda recimo priljubljivanje, maženje, dodirivanje, sve ono što su u stvari ponašanja koja negde osoba ka kojoj je to usmereno ne želi, ne pristaje negde na to i nešto što kod nje stvara taj osjećaj, da se osjeća loše. I šta ta osoba koja je žrtva u tom trenutku, kako treba da se ponaša? Dakle, da li upravo zbog te stigmatizacije neprijatna atmosfera, pa neka mi je i rekla ili rekao, uopšte nije tema da li je muško ili žensko, apsolutno. Može na različitim relacijama da se dešava. Dakle, lutko, to kad to čujete, to je u srpskom jeziku potpuno normalno da vam neko ko vas ne poznaje, ali tako kaže lutko. Jel vi treba da odreagujete? Šta biste savjetovali mladim ljudima? Lako je danas... Naravno, jako je bitno stvari kada su pitanje mladi... Nama koji smo odrasli, ali mladi... Da, kada su pitanje mladi ljudi, jako je važno zapravo da se radi na tom podizanju svesti šta je sve to seksualno nasilje. I da to seksualno nasilje nije samo silovanje, jer to je najteži oblik, nego su to čitav niz ponašanja koji mogu da dovedu do toga, koji može da se dešava i u realnom svetu i u virtuelnom prostoru, znači korišćenje društvenih mreža preko interneta i tako dalje. Tako da je jako važno u stvari da se nekako osvesti koja su sve to ponašanja koja predstavljaju seksualno uznemiravanje i sa druge strane koji su to mehanizmi koji stoje nekome na raspolaganju, što naravno zavisi sada i od konteksta u kome se dešava. Konkretno, Viktimološko društvo Srbije je sprovelo istraživanje vezano za seksualno nasilje nad studentima koji studiraju na fakultetima u Srbiji. Istraživanje je rađeno prošle godine. Koliko je fakulteta bilo uključeno? Uključeno je bilo 22 fakulteta sa 5 državnih i jednog privatnog univerziteta i uzorak je činilo 1597 studenta i studentkinja. Znači imali smo uzorku osobe oba pola. Doduše, više je bilo studentkinja zato što je veći broj fakulteta sa društveno-humanističkih nauka gde generalno je više devojaka koje upisuju i koje jeste pokazalo da je oko 17% njih doživelo neki oblik seksualnog nasilja. Najčešće jeste verbalno seksualno uznemiravanje, zatim neverbalno, ono koje podrazumeva neki fizički kontakt, a dok je recimo najređe se prijavljuje u istraživanju seksualno ucenjivanje i silovanje ili pokušaj silovanja kao najteži oblici tog nasilja. Ali ono što jeste istraživanje pokazalo upravo tu neophodnost da se radi na stalnom podizanju svesti da bi se prepoznavalo šta je to seksualno nasilje i sa druge strane da se stvaraju mehanizmi jer konkretno kad su u pitanju fakulteti neki pomaci se čine usvajanjem pravilnika za reagovanje u slučajima seksualnog uznemiravanja, seksualnog ucenjivanja, ali u principu generalno gledano još uvijek ne postoje jasni mehanizmi kako neko da se zaštiti, što je sigurno jedna od prepreka onome što smo rekli kako da se negdje prijavi. Ali da li znaju studenti kome da prijave? U principu ne, ako ne znaju, čak je interesantan je nalaz da smo mi njih pitali da li znaju da na njihovom fakultetu postoje pravilnici koji regulišu proceduru, znači kome se prijavljuje, kako se ovaj postupak dalje vodi i tako dalje. Najveći broj njih zapravo ne zna da tako nešto postoji, čak i na fakultetima za koje znamo da pravilnici postoje, što znači da nisu dovoljno i nisu na pravi način informisani čak i o tome što na konkretnom fakultetu postoje. A šta je pravilnik? Pravilnik je... Vjerojatno nije od fakulteta do fakulteta mnogo različit, jel? Kome se prijavlja? To ima svega nekoliko fakulteta, barem evo prema našim saznanjima, koji su usvojili takav dokument. Jedan takav pravilnik kao dokument krovni u svem prošle godine na nivou Beogradskog univerziteta, ali opet nije nešto što je na nivou, da kažem, države, pa da bude jednako regulisano na nivou svih univerziteta. Pa dobro, ali slično je sve. Dakle, seksualno vas je neko uznemiravao na fakultetu,
studente, kome se javljate? Na fakultetima na kojima je to regulisano, propisano, tu postoji osoba, savjetnik ili savjetnica za, ili poverenik za, ili poverenica za ravnopravnost koji se može obratiti i gde onda u zavisnosti od dalje da li želi ta osoba da ostane anonimna ili ne, da li će doći, da kažem, do nekog formalne prijave i daljeg postupanja ili ne, jer obično ovi pravilnici predviđaju dva nivoa postupanja. Jedno je, jedan je taj prvi neki kao konsultativni savjetodavni, gde ukoliko se obrate toj osobi ili nekom telu koje je zaduženo za prijem, da kažem, tih prijava, ako žele da ostanu anonimni ili prosto taj neki prvi korak, mogućnost da i provere da li je to što im se dešava zaista seksualno uznemiravanje, da dobiju neku podršku, ne mora nužno znači da dođe dalje do podnošenja i formalno prijave protiv osobe koja je tako... Da li je fakultet dužan da ako dođe studentkinja i prijavi profesora za polno uznemiravanje, da li je fakultet dužan da to prijavi policiji, da ne vrši sopstvenu internu istragu jer za to nisu edukovani? Oni imaju prvo svoj postupak, mislim prosto tu internu proceduru, pa tek onda eventualno dalje obaveštavanja, zato što nije delo koje nužno zahteva da se prijavi odmah policiji ukoliko to žrtva ne želi. Jedan je nivo taj ako je konsultativni proces gde žrtva želi da ostane anonimna, onda tu postoji mogućnost da se o tome obavesti, znači taj poverenik, poverenica za ravnopravnost, da obavesti upravu fakulteta, da se skrene pažnja, da se nekako preventivno deluje, mislim, prosto da se pokuša sa zaustavljanjem takvog ponašanja ukoliko žrtva ne želi da bude otkriven identitet, tako da, onda se ulazi u prijavu i onda već tu postoje neke, ja sad ne znam tačno koje su sankcije, ali do mogućnosti otkaza. Pa dobro, ali evo recimo ove devojke, devojčice su prijavile, dakle rekle, pa se to zataškavalo mesecima dok nije objavljeno u medijima. I nažalost je možda u tome problem što i same sredine štite... Što štite jedni drugi, što ne može da bude prihvatljivo. Dakle, ukoliko se tako nešto sazna, mislim da zaista je uprava škole, fakultete ili bilo koje druge ustanove dužna da na neki način reaguje. S jedne strane, da poštuje negde želju i tu neku privatnost žrtve ukoliko ne želi da ide dalje u formalnu proceduru, ali ne da ništa ne preduzima, da spreči da do takvog ponašanja dalje dolazi. Mnogo vam hvala na gostovanju i pratit ćemo šta se dalje dešava u nemačkoj školi u Beogradu.